U salonu Živana brije Bojana koji sedi u bademantilu. Tvoj otac je očajan i duboko nesrećan što više uopšte ne komunicirate. Pa kad sam hteo da mu idem u posete, nije mi dao. Bilo ga je sramota da njegovi prijatelji Krimosi vide kakvog sina ima. Dobro, šta još hoćeš od njega? Kupio ti je ovaj lokal, a i meni stan koji će tebi da ostane i opet nisi zadovoljan. Imati sve to je lepo, ali to su samo slatke laži i prividi sreće koje podmećete drugima da ih vide. Ja ne mogu više da živim tuđ, vaš život. Kao što vi živite te tuđe živote svojih rođaka, prijatelja, komšija i svih drugih. Ali sine, mi smo i tekako srećni ovim životom. Možda zadovoljni, ali srećni teško. Ubeđen sam da niko ne može da bude srećan dok se ne suoči sa istinom i pročisti. Pročisti od čega? Šta lupaš? Od koje kakvih vila i hotela i kofera ukradenih para. Ovo ogledalo meni služi da se pogledam u oči, a imate li vi neka ogledala ispred kojih ponekad zastanete? Bojan ustaje, stavlja periku i maže usta karminom. Živana šokirana seda. Bojan skida bademantil, ostaje u brushalteru i gaćicama i gleda se u ogledalo. Na selu, u svom voćnjaku, Gvozden otkopava zemlju između par voćki. Potom otključava vratanca i ulazi u skrovište, šaht. U malom skrovištu nalazi se burence. Pokriveno je krpom, a ona je oko burenceta vezana kanapom sa mašnicom. Pokraj burenceta je ručni kofer. Gvozden otvara kofer prepun svežnjeva novčanica od po 500 evra, preko kojih se nalazi pištolj. Gvozden uzima pištolj i preteći maše ka burencetu. Moja rakijo sramote, sad žurim, al čim kupim one kioske, vratit ću se da te raznesem u Paraparčad. U doktorovoj ordinaciji doktor uvodi i smešta uzbuđenog Bojana za sto. Važno je, pa nisam hteo preko telefona. Čekajte, vidim da ste uzbuđeni. Sedite i opustite se. Šta želite da popijete? Mislite koje hormone? Testosteron ili estrogen? Ne, nego koje vino, belo ili crveno? A jel može roze da večeras njime simbolično obeležimo kraj moje pogubljenosti i zvanični početak tranzicije? Šta? Počet ćete proces promene pola. Bravo, sprovešćemo to na najbolji moguć način. Hvala. Za početak sipajte više to piće. Treba će vam. Meni, a ne vama. Ne, ja po vašem savetu slušam trezno srce i ne treba mi ni kap alkohola da bih vam rekla koliko vas želim. A vi mene? Pa, ja vas do bola i nazad. Ali mi smo zaista lekar i pacijenti. Ne, doktore, više nismo. Upravo ste me izlečili. Od nesrećnog mladića pretvorili ste me u srećnu devojku. Ali Bojane, mislim Bojana. Ali doktore, mislim ćutite. Stegnite zube i oslobodite više tog muškarca iz sebe. Da voli i da bude voljen. Bojan od sada Bojana i doktor se grle. Posle nekoliko godina, u salonu lepote, koji se sada zove Salon Lady Bojana, baba sređene frizure i zuba mete pod, pored velike vitrine u kojoj je izložen njen nakit. U drugom delu salona Živana sređuje frizuru Bojani. Nije što si mi ćerka, ali si prelepa. A najvažnije je da ti je operacija prošla savršeno. Pa znaš da me budući muž, doktor, s najboljim hiruzima sredio, što se kaže, kao za sebe. Još da se pomiriš sa tatom pa da živimo kao sav normalan svet. Kad ćeš da mu oprostiš? Kada on oprosti meni. On je prvi počeo i skasapio me. Pusti, tada je to bilo tako. Nije tvoj otac kasapin. Super, onda po toj istoj logici nije ni lopov, jer za Boga sada je to ovako.
Kako? Da se onaj ko krade i otima ne smatra nemoralnim, nego sposobnim i sladunjavo naziva kontraveznim biznismenom. Daj, dete, uozbilji se. Odavno niko od nas nije savršen. Život je pun teških odluka, iskušenja i kompromisa. Ali mama, da bismo zadržali standard na koji smo navikli, a koji nam se vrtoglavo topi, sve više moralno posrćemo i postajemo sve lošiji ljudi. Ma daj, ništa strašno. Strašno je, u panici od siromaštva gazimo preko svojih obraza i tuđih leševa. Sad ispado smo još i okorele serijske ubice. Ne, ali koliko je tata unesrećio radnika i tuđih porodica da bi usrećio ovu našu jednu. A srećni smo onoliko, zar ne? Bojana, dosta. Tvoj otac je debelo odrobijao svoje. Ne, mama, on je samo debelo to naplatio i sad kroz mrežu kioska pere te prljave pare. Ali priznaj, bar je učinio nešto za svoje nove radnike. Dao im je redovne plate i topli obrok, godišnji odmor kad žele, postavio toalete. Trotoarom šetaju brojni prolaznici. Kod kontejnera ćelija bez leve noge i naslonjen na štake prosi. Kod nekadašnje babine žardinjere prosjak u novim invalidskim kolicima prodaje iz kofera polovne mobilne telefone. Pokraj kioska na kom piše Gvozden Trade je montažni WC. U kiosku radi komšinica. Krmak dovlači gajbi iz kombija, znoji se i ljuti. Jeste sisata krava ova naša prodavačica. Mogla bi bar nekad da mi malo pomogne. Desno od kioska, na uglu kod semafora, violinista i mali Rom sviraju u duetu violinu i harmoniku. Pored njih prolazi varnica kog čuvaju dva telohranitelja, odnosno bivši policajci. U desnoj ulici dečaci peru džip na kom je nacrtana varnica. Posao jeste malo mokar, ali nije loš da vežbamo, da još malo očvrsnemo. Da, samo polako i daleko ćemo dogurati. Evo, već smo u šemi sa varnicom. Zapazio nas je. Manje pričaj, više radi. Na klupi ispred kioska sedi varnica sa telohraniteljima. Dok on pije pivo i puši, oni budno gledaju naokolo. Dolazi čistač, mete trotoar ispred i nervira se. Pa šta je ovo danas, majke mu ga smo otaknem? Ja čistim i čistim, crkoh. Al kako vetar dune, nanese mi novo đubre i govna. Pa dokle više? Čistač odlazi. Varnica i svi mu se pakosno smeju. Za njihovu klupu zakačena je eksplozivna naprava. U salonu Sofija i Bojana pričaju putem Skype-a. Bojim se, Bojana, da je i ta promjena u našem kraju bila samo kozmetičke prirode. Pa ako se sećaš, Sofi, ovde moraš da popiješ mnogo mleka i da skupiš mnogo hrabrosti i da imaš ludačku sreću da bi išta suštinski promenila. Da, ja nisam imala ni vremena ni živaca za to, pa sam otišla. Ali tebi se iskreno divim što si ostala tu i pobedila. Pirova je to pobeda, jer ovde me još uvek malo ko razume. Samo moj doca i donekle Keva. A Ćale? Nikako, razočarali smo se smrtno jedno u drugo. I teško da će se ikad pomiriti da sam mu ja sada ćerka koja se udaje, a ne sin koji se ženi. Polako, daj mu šansu. Možda će jednog dana to ipak da sazri i u njegovoj glavi. Misliš? I mom matorom je trebalo dugo da shvati i prihvati da više nisam na toplom jugu Srbije, već na hladnom severu Evrope i da se sad drugčije prezivam. I na kraju te je blagosiljao, pomirili ste se, oprostili jedno drugom. Naravno, izgleda da je tačno ono, da je ljubav oca i kćerke, ako ne najveća, onda najluđa ljubav na svetu.
Možda kod vas. Ja svog ćaleta ponekad toliko mrzim da... Znam da ga prosto voliš. Na selu, u svom voćnjaku, Gvozden ulazi u podzemno skrovište. Gvozden, sa pištoljem u ruci, plače i zamišljeno gleda u burence preko kog je vezana krpa. Briše suze i stavlja pištolj u džep. Bojana, dete, izvini. Otvaram ovu rakiju tebi u čast. Nek te sreća prati, ćeri moja mila. Gvozden odvezuje kanap i skida krpu. Na poklopcu burenceta je papirić na kome piše: Hvala, tata.